drvo kao snimatelj nije po nije vetru, pogodno. Po vetru ne šljaka. Jedna mala kamera, jedna mala gitara i mnogo interesantnih ljudi. Danko Dan. Dobar dan, dobri ljudi, ja sam Danko Rebrenović, nalazim se danas u jednom malom turističkom mestu i čuvenoj banji Bad Noen Ar. Ovo idilično mestašce pogodile su u letu 2021. teške poplave, preko 100 ljudi je poginulo, a više hiljada ostalo bez krova nad glavom. Danas se družim sa Tanjom Jelić, menadžerkom i poslovnom ženom koja je nakon poplava odlučila da krene iz početka. Evo nas u obližnjim vinogradima, odakle se pruža najlepši pogled na mesto iz bajke. Meni su govorili prijatelji kad dođu tako iz Beograda većinom ili poslovni partneri kad dođu tako tu na neki sastanak sa mnom i oni su mi govorili da ja ne živim u realnom svetu. Toliko je to bilo lepo, da živim kao u gradu iz bajke. Mm. I onda je naišao ta jedna noć promeni život. U nezapamćenim poplavama potpuno su uništena i dva porodična restorana u centru starog grada, a obnova jednog upravo je u toku. Ovde je pre bila bašta, ovo je bio zadnji ulaz restorana dvojke. Znači kao što ovo vidiš, je sve stradalo? To je sve stradalo, da. U poplavi. S tim što smo mi to kao ostavili da vidimo da li može nešto da se spasi, ali sumnjam da će moći. Ovde je pre bila terasa. Evo vidiš dokle je bila voda, vidi se. Tu dokle je obijen zid. Da, viš, ovo je naš tim. Ovde je bila kuhinja. Po soundtracku bih rekao da su majstori sa Balkana. Ostavi, u redu je. U redu je. Evo vidiš, ovo malterišu sada. A vredni su i u komšiluku. Svi rade na obnovi starog jezgra i nadaju se da će se u ovaj pitoreskni gradić ponovo vratiti život. Znači i ti veruješ da će grad ponovo biti hoće, šaren hoće, i biće, lep? Biće grad ponovo šaren, potrajaće nekoliko godina, ali biće. Iako je rođena u Nemačkoj, Tanja održava vezu sa Srbijom, odakle su roditelji, što privatno, što poslovno. Firmama iz regiona koje posluju u Nemačkoj, Tanja završava svu papirologiju. Ja sam taj most. Što je u suštini dobar osjećaj. Moj suprug kaže, ja sam radila na tome. Ali nekako se to samo od sebe namestilo. A dok se stari restorani ne obnove, Tanja je odlučila da u susednom gradiću sa mamom otvori novi restoran i to sa starim timom koji čine sve ljudi iz bivše Jugoslavije. Zato što, kažem ti, odnos prema ugostiteljstvu je kod nas neki drugi nego odnos prema ugostiteljstvu ovde u Nemačkoj. Ajde da smo i mi u nečemu bolji. I samim tim onda to se vidi na tanjiru. Taj kvalitet se vidi na tanjiru. Ovako to znači izgleda kada Mostarac napravi švedski sto. Glavni kuvar Mladen. Dobar dan. Dobar dan. Izgleda ko na slici. Da, ne sme da se dira. Na otvorenje stižu stare mušterije, nove znatiželjne komšije i dragi prijatelji. A nakon samo par čašica... Ti možeš sve, a jedno ne. Nezaobilazni Čola u izvedbi Tanjinih prijatelja iz Kelna. Za klasiku je pak zadužena Selena iz Belgije. A ja danas ispunjavam muzičke želje Tanjine dece. Kada moje uši čuju muziku na struju, kad moje srce bije u ritmu melodije. Jako sam srećna. Znači, mnogo sam zadovoljna. Danas je baš onako sve potaman. Sutra ću da se brinem dalje. Danas se ne brinem više.
znači da je sve prošlo kako treba. Tanja, hvala ti na ovom lepom druženju i želim ti puno uspeha sa novim restoranom. Hvala tebi. Vidimo se uskoro. Ćao. Ha, ha, ha.